pošto danas svi pričaju da je ovaj virus pošast, to čujemo od ljudi oko nas, od novinara, političara, predsjednika, pa i hrišćana. I ako ovo jeste pošast, zašto je opuštena, da li je Bog dozvolio ovu pošast? Da bi dobili odgovor na ovo pitanje, otišemo ka živoj istini, a to je Sveto pismo. I u pitanju je druga Mojsijeva, da se pokazuje taj pošasti na Egipat. Ja neću prolaziti kroz sve pošasti, već želim da vidimo zašto bili puštene pošasti na Egipat i šta to nama govori danas kroz sve ovo što se dešava u celom svetu. Pa ću vam pročitati početne stihove druga Mojsijeva, 7. glava, 3. i 4. stih. I reč Božja vam kaže: ja ću pak utvrdnuti faraonovo srce i izvesti mnogo svojih znakova i čuda u Egiptu. Neće poslušati, ja ću zamahnuti svojom rukom na Egipat i udariti ga velikim kaznama, pa ću izvesti svoje čete, svoj narod, Izraelci iz Egipta. Pomolit ćemo se. Oče, hvala ti što možemo i u ovakvim trenucima imati zajedništvo sa tobom i biti mi u zajedništvu jedno sa drugim. Molimo te da blagoslovljiš ovo zajedništvo i da mi iskoristiš, oči, da izneseš tvoju svetu živu i istinitu reč, da koristiš i svu braću koje će do danas izlagati tvoju reč. I mi se predajemo tebi i molim te da bude sve po tvojoj volji. Amin. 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 Pa, eto, ove stihove, kao što smo pročitali, vidimo da piše da je Bog otvrdnuo srce faraonu i da će da kazne Egipat zbog njegovog tvrdog srca. I možda mi ovako razmišljamo, pa Bog je otvrdnuo srce faraonu da bi kaznio ljude u Egiptu, narod Egipta, zbog njegovog tvrdog srca. I onda možda mislimo da to nije pošteno. Zar je Bog otvrdnuo srce faraona da bi moglo da osudi Egipat na pošast? Ali, ajde da prvo razmotrimo dobro ovo pre nego što donesemo ovako ili slično mišljenje. I prvo treba da vidimo kakav je bio faraon, kakav su bili narod Egipta. I ono što treba da znamo jeste da faraon nije bio neka dobrica, neki dobar čovjek. On je bio zao čovjek i naročito nije bio pobožan čovjek. On je bio okružen vračarima, sebe je smatrao nekim božanstvom i sebe je smatrao onim ko njemu treba da se klanja, a ne da se on nekom klanja. Modernim rečima, on je bio diktator, bio je brutalan i zlostavljao je Izraelce koji su u to vreme bili u robstvu u Egiptu. I dobro znamo da su Izraelci bili 400 godina u Egiptu u robstvu. I faraoni pre njega su takođe bili
brutalni, pa znamo da je jedan od faraona naredio da sva muška deca kod Jevreja budu pobijena na rođenju. Znači, faraon koji, kome je Bog otvrdilo srce, bio zao čovjek, a narod Egipta se nije bunio prema tom zlu, već su u stvari bili uz faraona i oni zajedno činili zlo prema Jevrejima. Znači, sada kada smo upoznali kakav je bio faraon i kakvi su bili narodi u Egiptu, možda ćemo opet pomisliti, ali zašto mu je Bog utvrdio srce? I odgovor nam leži u 4. stihu, gdje kaže: pošto vas faraon neće poslušati. Pa imamo dalje u 13. stihu da je faraonovo srce otvrnulo, te ih nije poslušao baš kako je Gospod i rekao. A 22. stih isto tako govori da je faraonovo srce i dalje to tvrdo i nije ih poslušao baš kako je Gospod rekao. I ovdje vidimo da je pre početka tih pošasti u 13. stihu faraon sam utvrdio svoje srce. I ključna reč je, jer nije poslušao ono što je Bog rekao. Da nam bude jasnije, možemo pročitati poslanicu Rimljanima, 2. glava, 5. do 9. stiha. I reč Božja nam kaže: ti svojom tvrdokornošću i nepokajanim srcem prikupljaš sebi kaznu za dan Božjeg gneva, kada će se otkriti njegov pravedni sud, pa će svakomu zvratiti po njegovim delima. Onima što traže slavu, čast i besmrtnost, ustrajno čineći dobra dela, ta će večni život. A onima što su častohletni i ne pokoravaju se istini, nego se pokoravaju nepravednosti, sledi Božji gnev i ljutnja. Nevolja i muka snaći će svakog čovjeka koji uporno čini zlo, prvo Jevrejina, pa onda i Grka. I vidimo da je ovo slično sa faraonom. Nije poslušao ono što je Bog rekao. Ono što treba da se setimo i da znamo jeste da smo svi ljudi grešni i da nema pravednog ni jednog. Radimo ono što nam je drago u našim očima. I rađamo se sa tvrdim srcima i neposlušnošću. I to je isti slučaj sa faraonom. Rekli smo da je diktator, a teško je nekom diktatoru promeniti srce. Jer je on taj vladar koji treba da se sluša i kome treba da se klanja. Tako je on imao razmišljanje. A ne da neki nevidljivi Bog koji je poslao robove. To je bilo njegovo uverenje, njegovo mišljenje, njegovo verovanje. I takvi diktatori stoje čvrsto u svojim uverenjima, pa i kad počnu da tonu, da propadaju. I to možemo da vidimo u istoriji čovječanstva, da su mnogi diktatori tako baš i bili. Čak i kada su propadali u svojim namerama, u svojim uverenjima, ostali su čvrsti u tome. Ovo možemo da zaključimo reči što je rekao Sveto pismo, što smo pročitali, da je Bog otvrdio srce faraona. Šta to znači?
To znači da je Bog pustio da Faraon ostane ono što je bio. A to je da mu srce ostane u stanju kome jeste. Tvrdokorno i zlo srce. I Bog je poslao, Bog je slao ozbiljna upozorenja Faraonu pred sud koji dolazi. Ali on je jednostavno odlučio da ne posluša, ostaje u svojim uverenjima i ta kazna je pala na njega i njegov narod. Zato je Bog još više otvrdnuo srce Faraonu, puštajući i dalje te posljednje pošast. Faraon i narod Egipta su doneli osudu na sebe, jer su 400 godina držali Izrael u ropstvu i mučili ih i ubijali. I pošto je plata za greh smrt, a Faraon je zajedno sa svojim narodom strasno zgrešio protiv Boga, bilo bi zaista pravedno da je Bog u potpunosti uništio Egipat, pa da je izbrisao sa lica zemlje. Znači, to što je Bog dopustio da Faraon ostane u tom stanju tvrdog i nepokornog srca jeste zaista pošteno i pravedno. I te pošasti koje su zadesile Egipat su pravedne. I koliko god su bile strašne te pošasti, one su u stvari pokazali Božju milost, jer nije sasvim uništio Egipat, iako je zaslužio tu kaznu. I znamo da Egipat i danas postoji kao država. I dolazimo do toga da odgovorimo na pitanje na početku. Zašto sam ovo pričao? Htio sam da pokažem jednu sliku svega ovoga što se dešava. Iako je korona virus pošast, zašto je pušteno? Kroz ovo što smo razmatrali, vidimo da je puštena zbog upozorenja pred sud koji dolazi. Da li je Bog dozvolio ovo pošast? Jeste. Jer Bog želi kroz ovo da nas upozori. I ono što želim da kažem, kad čitamo do one desete pošasti, vidimo da su se spasli sa krvlju jagnjeta, tako što su namazali svoje dovatke, svojih vrata. I zato su bili spačeni. Ono što je bilo, to je danas opasno, da mi hrišćani koji imamo krv jagnjetovu na nama, da jednostavno ova pošast može i nas da zahvati. I pitanje je da li smo spremni. Ali kad je sve to prošlo, te pošasti, kad su izašli iz Egipta, kad su prošli kroz Crveno more i vidimo šta se dogodilo kod Sinaja, poželili su nazad taj život u Egiptu, život ropstva. Inače, Egipat je ovde slika sveta. Napravili su zlatno tele i klanjali su mu se. Ono što ova slika nama pokazuje jeste kada prođe ova pošast koju mi zovemo korona virus i izađemo iz izolacije i počnemo sa aktivnostima našeg života, da li ćemo zaboraviti ovo upozorenje? Da li ćemo poželjeti da se vratimo Egiptu, to jest svetu i svema onome što svet nudi?
čarima opijanja, psovanju, požudi bogatstva, požudi prema ženama, zapostavljenu Boga, zapostavljenu zajednice i živjeti u neposlušnosti. Da zapamtimo kad je neko u poslušnosti, kao što je i faraon bio, kad je neposlušnosti prema Bogu u opasnosti da mu otvrne srce, a kao što smo pročitali u Rimljanima 2:8, takvima sledi Božji gnev i ljutnja. Završit ću sa stihovima iz 1. Korinćanima 10. glava. Korinćanima 10. glava 11. i 12. stih. Reč Božja nam kaže: sve ove stvari su se događale njima za primer, ali su zapisane za upozorenje, ključna reč upozorenje nama, kojima su se posljednja vremena približila. Zato onaj koji misli da čvrsto stoji, neka pazi da ne padne. Dakle, pošast, kao što smo vidjeli, jeste upozorenje naše neposlušnosti i nepravednosti. Upozorenje da se probudimo i činimo ono za šta smo pozvani i određeni kao Božja deca. Da bdimo, jer smo upozoreni da se približavaju posljednja vremena. Preispitajmo sebe i svoju veru. Ne budimo nerazumni, već shvatimo šta je Božja volja. Amin.